to je jako bitno da, da roditelj ili trener, mislim, zavisi kako ko s kim trenira, da nauči igrača da se on sam izbori s tim na terenu, da, da zna... Ti priča, znači, ja ću da pustim, opet snimam se jednog meča, recimo Aninog, i slobodno priča. Da, da, treba da igrač zna da donese svoje odluke na terenu, znači i to... Treba sve da se dogovori s trenerom van meča i jednostavno, ali na meču on sam treba svoje odluke da donosi i ne treba da, da traži jednostavno pogledom i bilo čim neku podršku u smislu da neko odluči za njega šta će da odigra, šta će da odservira ili ostalo. Mislim da treba igrač tu sam da onako, da donosi jednostavno svoje odluke, bile one pogrešne ili ne, jednostavno samo tako će uspeti da nauči sam da, da se izbori sa tim. Pogotovo što na tim većim turnirima ne, neće moći jednostavno da... Dobro, na nekim VTA turnirima sada može naravno da uđe trener, ali opet to je jednom po setu što opet nije dovoljno. Evo recimo, ovde se desio pad u trećem setu, reakcija, zaboravljaš na rituale pre poena, onako spuštena ramena, neki govor tela govori da evo sad u posljednji sekund počinješ da skakućeš, dolazi do greške, gleda u publiku, traže rešenje šta se dešava, zaboravljaš na svoje rituale, skrećeš nekako s puta sa one prave staze koja te vodi napred. To, to se dešava, recimo, ceo taj treći set. E pa, znači, nisam puno čuo, je li ima nekog, nešto da nervira za vreme meča? Romeo, možeš ti da mi kažeš šta ti prija, šta te nervira za vreme meča? Prije, kada izgubim poen, pa mi tata kaže noge, noge. Dobro, to te nervira. Dobro, ali ta komunikacija, znači neka stvarno nešto, neka čudna stvar može da vam ne prija. Recimo noge, noge, ok, posjećate da... Ili prija, kada nervira, pa mi kaže ti dobro, ajde. Dobro, nema veze, to, to te isto nervira. Nema veze, opet rojite te postiče na nešto pozitivno, veruj mi, ima roditelje koji stalno nešto negativno pričaju, bilo bi ti još, još teže. Ti treba da kažeš šta ti prija, da li je to samo aplauz, ali ne može kao jedan meč, ajde skloni se, drugi meč, e, aplaudiraj, treći meč, ajde reci mi nešto, znači vi morate da nađete neku sredinu. To su šabloni, šablo je nešto što se ponavlja i da nađete obitnu formu. Ja recimo do skora kad sam igrao mečeve, stvarno samo neka pozitivna reakcija me najviše pokretala. Ništa specijalno ti ne možeš da dobiješ u tim momentima. A recimo kad sam igrao na koleđu u Americi, dešavalo se da trenerka napravi duplo ovo uradi. Ne može da se, nije mogao toliko da se iskontroliše, da ne, a, a mala stvar, ali to dovoljno da ti izbaci za ceo meč. Znači roditelji isto moraju da vežbaju, te reakcije. Znam da vam je teško kada pogreši neku važnu loptu, ali vi morate bukvalno kao mašine i kao roboti da u tim momentima odreagujete. Jel da i oni treba da vežbaju? Pa jeste, osim ali nego... opet igrač treba, ne treba da obraća pažnju na te stvari. Jer uvek ako nije roditelj, to bit će neko iz publike koji će isto nešto da i kaže i da dobaci. Jednostavno treba da nauče da budu tu na terenu i da oni znaju kako da se izbore sa tim svim stvarima, jednostavno ne primećuju te stvari okolo. Znači to je po meni najbitnije. Ja stvarno kad igram meč, ja sam totalno isključena. Znači niti čujem nekog, niti... Baš sam isključena što se toga tiče. Sad ću da pustim neki tvoj meč. Priče slobodno. Nisam još uigran s ovom tehnologijom, da ja brzo pustim, ali možem mnogo da